Zdravo svima i dobrodošli u moj novi video. Danas ćemo ponovo malo razgovarati o potpuno novom Wings serijalu koji bi trebalo da izađe tokom druge polovine ove godine. Rainbow Studio je nedavno ponovo izbacio novi trailer za predstojeću sezonu Wings kluba, ali ovog puta nam je kroz taj trailer otkrio pregršt novih informacija o ovom novom serijalu. I mi ćemo sada zajedno proanalizirati sve te podatke. A na samom kraju ovog videa ću vas obavestiti o svim uzbudljivim novim videima koje ćete na mom kanalu moći da gledate tokom narednog meseca. I sada možemo da počnemo sa analizom nove Wings najave. Na samom početku ovog trailera možemo da vidimo Bloom dok vozi svoj bicikl po nekom parku u Gardeniji. Ubrzo zatim se u tom istom parku pojavljuje nekakvo čudovište i ono napada Bloom. Međutim, ona uspeva da mu se suprotstavi uz pomoć svoje čarolije. Ono što prvo primećujemo u ovoj sceni je da Bloom ima potpuno novi izgled. Verovatno se sećate trailera koji je Rainbow objavio pre nekoliko meseci u kome nam je prikazao kako će Bloom izgledati u ovom novom serijalu. I verovatno se isto tako sećate da se meni taj Bloomin izgled uopšte nije dopao. I izgleda da nisam bio jedina osoba sa takvim mišljenjem, jer je Rainbow odlučio da ovoj junakinji u potpunosti promeni izgled. I moram da priznam da Bloom sada izgleda mnogo bolje. Ova scena nas naravno podsjeća na prvu epizodu starog Wings serijala, kada je Nat, takođe u parku u Gardeniji, napao Bloom, a ona je uspela da se odbrani od njega i na taj način je shvatila da posjeduje čaroliju. Dakle, i ovaj novi serijal će početi na sličan način. Bloom će takođe živeti na zemlji, ali još uvek nije poznato da li će ona biti svesna toga da je vila ili će po prvi put uvideti da posjeduje čaroliju tek kada je ovaj stvor napadne, baš kao što je to bio slučaj u starom Wings crtaću. U sledećoj sceni ovog trailera, takođe u istom parku u Gardeniji, pojavljuju se Stella i Flora. One objašnjavaju Bloom da su one na zemlju došle samo zbog nje, odnosno došle su kako bi Bloom odvele u Alfiju. Ova scena nam pre svega potvrđuje da će ona transformacija koju nam je Rainbow predstavio u avgustu u Riminiju, a koju sam ja vama prikazao u svom prethodnom videu posvećenom Wings klubu, ipak biti nova verzija osnovne transformacije Wingsica. Što znači da je Rainbow ipak odbacio prvenstvenu verziju ove transformacije koju je Wingsice trebalo da imaju u ovom novom serijalu. Kakvo je vaše mišljenje o tome? Da li biste više želeli da je Rainbow zadržao stari dizajn ove transformacije ili vam se pak više sviđa ova njena nova verzija? Po mom mišljenju, ovaj novi dizajn je i suviše složen i pun detalja za osnovnu transformaciju. Bolje je da su se ipak opredelili za njenu prvenstvenu verziju, jer je ona znatno jednostavnija i u mnogome podsjeća na osnovnu transformaciju iz starog Wings klub crtaća. I ova scena sa Stellom i Florom je takođe u neku ruku slična prvoj epizodi starog serijala. Da se podsjetimo, u starom serijalu Stella je slučajno dospela na zemlju i kada je saznala da je i Bloom vila, pozvala ju je da pođe sa njom u Alfiju. U ovom novom Wings serijalu radnja je malo izmenjena,
ali u principu ima istu suštinu. Ovog puta je, pored Stele, i Flora došla u Gardeniju i za razliku od starog serijala, čini se da će u ovoj novoj sezoni njih dve već znati ko je Bloom i da je ona zapravo vila zmajave vatre. Nakon što joj objasne da su na zemlju došle kako bi je odvele u Alfiju, Bloom prihvata njihov poziv i sve tri zajedno odlaze u školu za vile. I u narednim scenama ove najave prikazano nam je kako će izgledati Bloomin dolazak u Alfiju. Ovaj trailer nam potom otkriva nešto što smo svi iščekivali sa velikim nestrpljenjem. Putem ove najave je konačno potvrđeno da će Trixice biti sastavni deo ovog novog Winx serijala. I kao što možete da vidite, njihov izgled se nije naročito promenio u ovoj novoj 3D animaciji. Mada se meni naravno više dopada kako su ove veštice izgledale u staroj, rukom crtanoj animaciji. Pored Trixica, ova najava nam takođe prikazuje i kako će Faragonda izgledati u ovom potpuno novom serijalu. Ali za razliku od Trixica, Faragondin izgled se jeste znatno promenio. Još jedna zanimljivost koju nam ovaj trailer otkriva je činjenica da će Stella u ovom novom serijalu ponovo imati svoj magični štap, ali u sasvim novom izdanju. Koji Stellin štap vam se više dopada? Onaj iz starog Winx crtača ili ovaj novi? I na samo nekoliko sekundi u jednoj sceni ove najave se pojavljuju Sky, Brandon i Riven, što potvrđuje da će i majstori magije zasigurno biti u ovoj novoj Winx seriji. Ovaj trailer se završava scenom u kojoj Bloom svojim prijateljicama predlaže da njihova grupa treba da se zove Winx. Kada je ostale devojke pitaju šta to znači, Bloom im odgovara sa ništa, samo Winx. Ovo je očigledno još jedna scena koja je inspirisana starim Winx serijalom. Ako se sećate, u drugoj epizodi prve sezone, Bloom je takođe svojim prijateljicama dala isti predlog za naziv njihove grupe, a one su imale identičnu reakciju i postavile identično pitanje. Šta znači Winx? Na to im je Bloom takođe odgovorila sa ništa, samo Winx. Ono što je takođe veoma zanimljivo u vezi s ovom scenom je činjenica da je Bloom nacrtala logo za Winx klub unutar sveske koja na sebi ima lik Kika. Nedavno sam pročitao negde na internetu teoriju koja predlaže da u ovom novom Winx serijalu Bloom neće imati Kika kao ljubimca od samog početka, već da će Kiko slučajno uz pomoć čarolije oživeti iz ove sveske. Što moram da priznam i nije tako loša pretpostavka, jer do sada ni u jednom traileru za ovaj novi serijal nismo videli Kika. Tako da će ova teorija zaista možda biti istinita. Dakle, kao što možete da vidite, Rainbow nam je otkrio baš puno stvari o predstojećem Winx serijalu putem ovog najnovijeg trailera. I sve u svemu, deluje kao da taj novi serijal neće biti toliko loš. Drago mi je što će Trixice ipak na kraju biti neprijatelji Winxica u ovoj novoj sezoni. I mislim da je jako lepo što će postojati dosta sličnosti između prve sezone starog i prve sezone novog Winx crtača. Kakvo je vaše mišljenje o svim ovim novim podacima koje nam je ovaj trailer otkrio? Meni je ostalo još da vam saopštim da će prve epizode ovog novog Winx serijala izaći tokom druge polovine ove godine. I to su bili svi novi podaci o ovoj predstojećoj sezoni Winx kluba koje nam je ovaj trailer otkrio. Ali kao što sam to na samom početku ovog videa najavio, za sam kraj bih želeo da vas obavestim o novim videima koje trenutno pripremam za vas, a koje ćete na mom kanalu moći da gledate tokom narednog meseca.
ovog februara Disneyev crtani film Pepeljuga slavi svoj 75. rođendan. Pa sam ja zato odlučio da tako veliku godišnjicu ovog čuvenog crtanog filma svi zajedno proslavimo na mom kanalu na jedan jako zanimljiv način. Moja zamisao je da svake subote tokom februara u 13 časova na svoj kanal postavim po jedan novi video posvećen upravo ovom crtanom filmu i njegovoj glavnoj junakinji. A s obzirom da će ovaj februar imati 4 subote, to znači da ću ja objaviti 4 potpuno nova videa o ovom Disneyevom filmu. Dakle, ovaj februar će biti Pepeljugin rođendanski mesec na mom kanalu. Prvi od Pepeljuginih videa će biti objavljen već 1. februara i o njemu ću vam navesti sve zanimljive i neobične činjenice o ovom crtanom filmu. Drugi video će biti dostupan 8. februara i on će predstavljati početak jednog novog serijala na mom kanalu. Taj serijal će se zvati Skriveno razotkriveno, Disneyeve misterije. I u njemu ćemo zajedno pokušavati da razrešimo i damo odgovore na mnoga pitanja koje se tiču Disneyevih filmova i njihovih junaka. U ovoj prvoj epizodi tog serijala pokušat ćemo da razotkrijemo i odgonetnemo ko je bila i kako je izgledala Pepeljugina majka. Treći Pepeljugin video stiže na moj kanal 15. februara i on će zapravo biti nova epizoda serijala Izgubljenih filmova. U toj epizodi ću vam ispričati nešto o Disneyevoj izgubljenoj crtanoj seriji pod nazivom Pepeljugine priče. I četvrti video posvećen Pepeljugi će biti objavljen 22. februara. On će takođe predstavljati početak jednog novog serijala na mom kanalu, a taj serijal će se zvati Precrtano nacrtano. U ovom serijalu ću vam predstavljati izbrisane scene iz Disneyevih filmova, odnosno scene koje je trebalo da budu sastavni deo mnogih Disneyevih crtanih i animiranih filmova, ali su na posledku bile izbačene iz njih i zamenjene drugim scenama. U ovoj prvoj epizodi ćemo naravno analizirati izbrisane scene iz crtanog filma Pepeljuga. Dakle, kao što možete da vidite, očekuje nas jako uzbudljiv i zanimljiv mesec na mom kanalu. I zato vas sve pozivam da mi se tokom februara pridružite i da zajedno uz videe koje budem objavio proslavimo 75. rođendan crtanog filma Pepeljuga. To bi bilo sve za danas. Ja se sa prvim Pepeljuginim rođendanskim videom vraćam 1. februara, a do tada vam hvala na pažnji i šaljem vam puno pozdrava.